treba mi pomoć. Gazda mi spalio za smeštaj. Ja sad ovde ne znam nikog i sve vreme lutam. Dobro, polako samo. Mislim, ja sam pisac, znaš, i ja sam rekla sebi ovo leto moraš da iskusiš nešto novo i moraš da budeš pisac sa nekom avanturom i onda sam htela da idem sama na more i to je sigurno avantura, da sam ja znala da ću ovako biti. Mislim, ja sam svuda bila. Ja sam tražila i sve zauzeto i svi su mi rekli nećeš naći ništa pošto je cik sezone i ja sad, Gazda mi spalio, ja nemam gde da spavam. Polako, samo smiri se. Evo, tu je moja tetka, ona ti je stručnjak za nekretnine, sigurno će ti pronaći nešto u komšiluku. Stvarno? Pa ako ti ona ne pronađe, ja ne znam ko će. Evo je, tetka. Ko nam je ovo? Ema, draga mi je. Drugarica? Ema traži smeštaj, Gazda je ispalio, pa da joj pomognemo da nađe neku sobu u komšiluku. U komšiluk, a? Da. Evo ova jedna posteljina, idem da donesem još jednu. Ima mjesta, ne brini. Zorka, nisi ti mene dobro razumela nešto? Neka. Još ti sladak. Jel tvoj? A naš je.